Pa nemam pojma iskreno, možda. Trip mi je što mi je daleko, ovo uzet će mi neko ceo telefon. Hoćemo pretrčam, a? Izbaću prvi video. Da imamo peške do sedmog ili čekamo lift? Čim ga nema, bolje bi mu bilo! Evo ga. I desti ljudi, ja sam Filip, dobrodošli u moj novi video. Danas opet idemo na fotkanje, fotkam Milicu. Fotkamo za Monroe RS naočare. Imamo, čini mi se, 10 komada naočara. Završit ćemo to relativno brzo. Bio sam par dana na odmoru van BG-a i toliko mi sad ovo nije prijatno. Ovo rano ustajanje, ja stvarno nisam za to. Pritom ja sam taj koji kad god zakazuje fotkanje, zakazuje ga iz nekog razloga u 11 ujutru. Kad ćemo u 11? Ne znam zašto. Sve u svemu, snimat ću vam na fotkanju koliko toliko. Javljam vam se, ajde. Da vam se javim, stigao sam na lokaciju, čekam Milicu malo kasnije, nije još stigla pošiljka iz brze pošte. Čekam je i onda fotkamo i dan je prelep i nema nijednog oblaka. I puca sunce i milion je stepeni i odlično. Ajde, idem šta kaže Milica, gde je, da se čujem. Pa ne znam, mislim će rođenicu gleda. Pa nemam pojma iskreno, možda. Te ćemo opet s te strane, malo ćemo samo da priđeš još van. Trip mi je što mi je daleko, ovo uzet će mi neko ceo telefon. Ide brže, nešto se. Ja sam vidim brže, gađa mi sad žalim. I ja samo nešto brzim. Da, da. E, možemo da stanemo? Da vidim. Ne, nije dobro. S te strane je bolje. Cool. Sad si baš lepo u kadru. Da. Kao cool ventilacija. Ajmo još malo. Možeš tu. Ovo nam je lokacija broj 3 u sve u krugu od 10 metara. Pa
možemo da pređemo iz druge strane ulice. Je, pa možemo. U hlad, tamo. Znači, dan je tako lep, nema ni jednog oblaka, malo te ne. Pa ćemo pretrčavamo, a? Kaj misli? Sit da bude pozdravljen, ne baš tu da je grafik, malo vam. Malo pari glas. Kad tamo, ne? Nazad malo. Možeš da se javiš za video, da kažeš ćao. E pa, ja želim, stvarno sam, od kad sam počeo se bavim ovim, sam gledao na YouTube, mu se htio i ja tako. Ali mi je bio ono, strah, realno. Ovo bi se on to šta, pa moram početi na kraju kreva. To u početku neće gledati milijun ljudi pa da me bude blamo milijun ljudi, nego kao gledat će ljudi koji me znaju, znaš. I onda mi je sve jedno zapravo, čim sam izbacio prvi video. Čim sam izbacio prvi video, skonto sam, to je to, nije me mlad. E sad, vidjet ćemo. Treba, da radiš neku svoju... Da, neki ciljnu grupu koju... Ništa ljudi, današnje fotkanje gotovo, ja se vraćam kući, idem da sredim boju na fotkama, da pošaljem za izbor. Da, brzo smo završili generalno, mislim da je malo manje od sat vremena, što je skroz cool. Promenili smo 4 lokacije na jednoj lokaciji, a to je ono... To je strava. To je to, samo sam teo da vam se odjavim. Ne znam da li je ovo kraj vloga. Jer možda ću da vam snimim i za 2 dana još jedno fotkanje, pa da sve ubacim u jedan. Ljudi, samo da vam se javim, danas editujem fotke od kad sam ustao, u majici za spavanje sam i dalje. Znači nisam doručkovao, samo sam se ovde editujem od sad već 5 sat. Mislio sam da ću brže, ali dobro. Tako da čekam da završim ovo, pa malo da izađem na ovaj lep dan, čisto na kratko pogledajte kako lepo iza. Čisto da vam se javim kako današnji dan protiče. To je to, ajde da vidite kako izgleda setup za edit. I evo u suštini ovako, kafa popijena davno, malo plazme, sređuju se fotke, dosta lejera. I tako. Vlog, brate. Gde si? Evo ljudi, vidite šta je kolegijalnost, dobio sam objektiv na korišćenje. Ima i tvoj logo na njemu. Šta ćeš, mora se znam. O, pa da. Idemo na fotkanje. Tu su i maske, fotkamo u studiju. I dobro jutro ljudi. Evo mene, idem po šminkirku. Po Milicu, ono što nije htela da bude u onom vlogu. Sećate se, idem po nju, idemo na fotkanje za Premium Lashes. Fotkamo u studiju BGD. Danas ću da vam snimim, prilično snima i Bojana snima vlog isto, tako da ono, vidjet ćete tamo malo da vidite i u studiju kako radim. Mada danas je plan da bude jedan prosti setup svetla. Slikamo beauty, tako da je ono, krupan kadar, nije toliko bitna pozadina. Vidjet ćete, šta znam, idem sad po Milicu, moram i da doručkujem jer eto, ustao sam 2 sata ranije i kao da popijem kafu, lagano se spremim i sve. I nešto me mrzelo da doručkujem, nije mi se jelo ništa što sam imao kod kuće. Imao sam sarmu, ali ne ide baš sarma za doručak. Mada ne bi mi bio prvi put. Tako da idem sad u pekaru na burek, to je zdravo. Sad, da li prvo ići po Milicu ili po burek? Ja bih pre burek, ali ajde, ispoštovat ćemo Micu. Sad ćete da padnete, samo da znate. Opa, tu ste. Tu ste.
Ajmo, držite se, držite se, alo, drž se. Ajde bre, vozi čoveč. Idao iz kombija. Pazi, brate moj. E, meni ljudi mnogo zanimljivo ovako da se snimam u kolima, ali ne znam, par vas mi je reklo da vam je malo dosadno ovo, tako da ajde, možete da mi se javite, mi kažete, e, smaraš druže, ne zanima me kako voziš, prljav ti je auto i ono, nešto me isprozivati, onda ja da shvatim da to više ne radi. Jer ako vi meni ne kažete, ja ne znam šta da izbacim. I da manje trucka, znam, znam. Desi mi to. Ajmo, Milice, izađi na vreme, e, ja sam moram vas da ostavim, da mi nju pozna da izađe ispred. Ništa, ajde, vidimo se. Moramo oprati auto, hitno. Milica kasni, malo, a ne mnogo. Znači, mogao sam po burek da odem lagano. Dobro, nema veze. Ja sam uvek tu na vreme, ostali uvek kasne. Sad mi je Bojana javila, mi smo još kod frizera. To bre, kod frizera dolazi vamo, mislim tamo. Jedno parče. I jogurt jedan. Dobrodošlo u moj vlog, co? To je to, umesto da mi nosiš kofer, ti snimaj, brate. Daj kofer, ajde. Ajde, ajde, evo tebi maske. Uj. Desni lift. Milice, imamo peške do sedmog ili čekamo lift? Čekamo lift. Kaj je kafu ovde? Kafu? Pa... Ne, mači, skupaj mi kafu. Znači, samo mi napravi vrelu vodu za ovo. Nemaš pleze. Pa kako mislio da mi skuvamo kafu? Aaaa, ne trebaš mi. Baš ti hvala, Ana. Hvala Andreju za ovaj objektiv. Zapratite ga svi na Instagramu i tražite mu svi objektiv. E, to što mene niko ne slika, sve mog Filipa, to je druga stvar. Dobro, to je već nešto... To je već nešto lično prirode, rekao bi čovjek da sam dosadna. Danas radimo s profoto rasvetom. Malo se povećavaju standardi. Evo i Bojana snima vlog. Mešani vlog. Imamo i ventilaciju, grejanje, sve super. Šminka uveliko počela, rasveta će sada se namestiti. Nismo ako nešto mogu rešiti. Ja htio da ponesem rakiju, ali vidio sam kako je baba to bilo u fazonu, ali nemoj. Bilo pre tebe nisam pitao na škaf. Neću, hvala. Kako si mi je dobra, ja i... Ne voli Filip kafu, ne voli. Voli kafu, ne voli šupu. Ja samo pijem domaću. Pa ovo je domaća sus. Vidim, ne bre, ne. Znaš da je black je nizi? A postaću, ako može. Ajde, može. I kaži. Važi. Ajde, evo kaži. Kažem da smo najbolji, da ćemo da iskidemo, da smo gladni, da čekamo pizzu, da će se popeti na sebi sprat bez lifta. Čim ga nema, bolje bi mu bilo. Ne, sve okej. Nije problem. Ma ne trudi. Može slobodno. I evo rasprava na slikanju. Ali da vas utješim, radila sam usta. E, to sam... Ja nisam. Ali baš davno, tako da je to se već isparilo. Kako se zove... Slobodno je nju nešto jače. I posle 5 sati ćemo početi da se slikamo. Svi su namirili svoje stomake. Ja sam na silu krenuo da jedem krofnu. Zato što, eto, ne znam šta da radim od sebe. Evo da vas provedem kroz svetlo. Ima jednu blic glavu. Od veliki šobran, veliki, ne znam koliko je ovo, 150. Imamo zilber ovde dole, možda, možda ne. Pozadina je bela, bit će sivkasta i to je to. Mali update za svetlo. Stavili smo crnce ovde ovako sa strane. Da bi blokiralo svetlo i od prozora, a i od odbijanja od zidove. Ovo ćemo zamračiti i to je to.
muzika je jako vesela na današnjem fotkanju. Direktor je tamo. Ljudi, šta kažete za ideju? Slušaj ovo. Hajde, izjavi nešto pametno. Pa šta pametno ja mogu da... Kako ti se sviđaju slike? Izgidao si. Imamo slike. Yeah. Još samo da ih obradim, jel da? Znam. I gotovi smo s fotkanjem, evo. Svi su presrećni. Ona pogotovo. Ja sam najsrećniji na svetu. I ja hoću cvijetu. Ja nisam. Nisi tu? Nisam tu. Sad je pakovanje na redu i idemo kući. Lift ne radi. I sad peške oko 7 spratova. Ma daj da probamo ovdje. Ništa. Sad ću da cakam. Evo ga. Ne. Ovdje gore. Ej. I opet ja ovdje, opet vi tu. Gotovi smo sa slikanjem, to sam već rekao 1-4-5 puta. Idem sada do Milice šminkerke da odnesem nešto što je zaboravila na slikanju. Neću da vam kažem tačno šta je, ali ću vam reći da je jestivo i slatko. I zahtevala je da je donesem i rekla je ako je ne donesem da će naša saradnja tu da se prekine. I onda sam ja poneo krofnu i nosim je kući. Posle toga idem kući, šaljem slike. A ja kad lupim, osjećam da se ništa ne čujem. Znači idem kući, smanjujem slike, šaljem Bojani da vidi. Ona kad izabere, ja ih sređujem. I mislim da ih nećete vidjeti u ovom vlogu. Zato što mora ona prva da ih objavi. Onda ćete moći na mom Instagram profilu da ih vidite. Šta bih još mogao da vam kažem? Da, pitanje sad. Znači ovo je... Realno vlog, moje 2-3 radna dana ću ubaciti ovdje i zanima me da li se vama sviđa taj tip videa ili su vam mnogo bolje. Prekinulo mi se snimanje, ljudi, ispraznila mi se memorija bila pa sam morao da izbrišem igricu. Šta ću, onako ne igram. Pitao sam vas, znači treći put snimam ovo isto, ne znam više ni što sam rekao. Da li vam je, da ugasim ja migajac. Da li vam je ok ovaj tip video, ovi vlogovi i to, ili vam je mnogo bolje kada snimam konkretne stvari vezane za fotografiju? Meni je ono bolje, ovo mi je lakše zato što snimam u hodu i kada nemam vremena mogu i ovo da uradim. Tako da pišite mi slobodno na Instagramu, u DM, svima odgovaram, znači slobodno savete, kritike, bilo šta, zato što mi mnogo znači da znam šta želite da vidite od mene. I da, prešli smo 100 subscribera, mislim. Rekao sam šta imam, da se odivim, znači to bi bilo to za ovaj video, ako vam se svidio lajkujte, šerujte, subscribeujte se na ovaj kanal, zapratite me na Instagramu, to je to, vidimo se sljedeći put, ćao!